U tehničkoj školi u Aranđelovcu dan devojčica Jelena Ristić je pedagog, pa da čujemo kako ste zamislili ove susrete. Jeste, danas je dan devojčica, inače se on obeležava četvrtog četvrtka svakog aprila, već 8. godina kako se u Srbiji obeležava ovaj dan i čiju realizaciju podržava Nemačka razvojna saradnja i kroz projekte koje realizuje GIZ, a to su projekti podsticanja zapošljavanja mladih i reforma srednjeg stručnog obrazovanja. Inače, dan devojčica je dan međunarodnog karaktera. To je dan čiji je cilj uopšte da se devojčice podrže i devojčice jednostavno se rukovode svojim interesovanjima, svojim mišljenjima, svojim sposobnostima i talentima, a ne samo stereotipnom mišljenju i podeli posla na muške i ženske. Naša škola je organizovala dve aktivnosti ove godine. Imali smo aktivnost gde su naše učenice posetile Odeljenje za investicije i javne nabavke pri opštini Aranđelovac i upoznali rukovodioca tog odeljenja Ranku Furtulu i gde su one imale priliku da pričaju, razgovaraju sa njom, da postavljaju pitanja u vezi uopšte njene karijere, razvoja njene karijere, zaposlenja, rad odnosa uopšte. A današnja aktivnost je znači poseta učenica osnovne škole Ilija Garašanin i jednostavno to je zamišljeno tako da devojčice dođu u posetu i da se upoznaju sa zanimanjem koji nisu tipična ženska zanimanja. Znači da saznaju nešto više o tim profesijama i uopšte kako bi i doneli kasnije odluku za dalje školovanje i bavljanje, mislim, uopšte razvoje karijere njihove. Kakav je trend, jel upisuju devojčice tehničke studije? Pa moram priznati da iz godine u godinu se primećuje razvoj, rast devojčica u odeljenju, tako da imamo, evo sad su devojke imale priliku da upoznaju iz druge godine, imali smo jednu devojčicu u elektrotehničarima računara, međutim ove godine već imamo u prvoj godini 4 devojke, tako da se nadamo da će se više odlučivati za ove smerove. Da čujemo od učenica osnovne škole Ilija Garašanin kakvi su utisci ovom danu devojčica i poseti škole gde su uglavnom takozvana muška zanimanja. Kako se ti zoveš? Dunja. Reci mi, Dunja, prvi put si u ovoj školi? Da. A reci, kako su tvoje interesovanja? Pa, ne znam. Razmišljaš još, jel da? Da. A reci mi, šta misliš o danu devojčica? Koliko su muškarci i žene različiti ili ipak postoje zanimanja gde možemo raditi jedni i drugi? Pa mislim da postoje zanimanja u kojima možemo i jedni i drugi raditi. A koliko su devojčice i dečaci ravnopravni kada je reč o školi, izboru zanimanja? Reći nam ova devojčica, kako ste zoveš? Osmi sam razred, Milica Rafailović je. Milica, kakav si đak, ako sam vam pitala? Odličan, da. I šta bi želao da upišeš? Pa još uvek razmišljam, ali kada bih upisivala ovde ili bih za farmaceutskog tehničara ili za elektrotehničara računara. Pa ja mislim da svaki posao može da radi muško i žensko, tako da ne pravim tu razlike nikakve. Da li primećujete da u vašem okruženju, društvu, porodici se menja mišljenje o muško-ženskim poslovima? Pa ne znam, mislim da svi podržavaju poslove da budu jednake, da bude jednaka ravnopravnost između i muškog i ženskog pola. U srednjoj tehničkoj školi u Aranđelovcu, naravno, evo nas u savremeno opremljenom odeljenju, imate danas gošće, a jedna od učenica ove škole je i... Dijana Krička. Koji? Mašinski tehničar za kompjutersko upravljanje na CNC mašinama, četvrta sam godina, da. Četvrta godina, pa to je već izvanredno znanje, tako? Da. Možeš da preneseš iskustvo ovih devojka, možda ih najčešće interesuje? Pa, sada imaju dosta ovo savremene svoje mašine, kompjuteri, imamo programe, te nema više mučenja, razmišljanja, toliko, sve nam je tu na dohvatu ruke. Šta je tebe privuklo da upišeš ovaj smer? Pa, bila mi je prva želja, pa mislila sam da mogu da se snađem tu i zanimalo me mašinstvo i eto. Kako je nositi se sa muškarcima koji su još uvijek u većini? Pa složni smo sve u svemu, nema tu neke razlike sad, muško, žensko, tu smo, zajedno smo. Savremena zanimanja brzo se i menjaju i dodaju se nova.
Kako je tvoje mišljenje o muško-ženskim zanimanjima? Pa mislim da nema nikakve razlike, da muško može da radi ženske poslove, žensko muške i da nema nikakve razlike tu. Ovo je dan devojčica, koliko je važno obeležavati i ovakve dane? Pa ovo je mnogo lep deo i obeležavamo ga. Išli smo prošle nedelje u firmu kod Ranke Furtule i tu smo dosta toga naučili. Ona nam je pokazivala kako je ona prošla kroz život, da je uspela u mašinstvu i super je iskustvo. Kako se tvoja misli, šta ćeš upisivati možda dalje? Upisat ću najvjerovatnije informacijone tehnologije. Hoću da nastavim sa mašinstvom, pošto mi ide od ruke i to je to. Želimo ti puno uspeha, hvala.